majki, men si! Dobro veče. Prvo bih pitao Miljanu na koga se odnosi da se osilio zbog podrške, onda ću prokomentarisati i bebicu i nju. To me samo zanima. Na Kurtu i Murtu. Na koga? Kurta i Murta, zbog podrške od neviđene armije. Kurta i Murta su se osilili, to jest, osilili zbog podrške. Neviđene armije. Na Evroviziji, to jest na Elitoviziji, kada vam je Dejan i ostali... E, onda ću drugačije da komentarišem. Nisam teo da komentarišem loše, ali pošto sam ja Kurta, ona Murta, ili ja Murta, ona Kurta, sad ću da me slušaš drugačije. Ne bi imala ovo da nisi rekao, slušam sve vreme i nisam teo da uopšte da upletem po njoj. Ali pošto kaže Kurta i Murta, sad ću da slušaš. A prvo da nahvalim bebicu. Sad ću prvo bebicu da nahvalim. Ne, ne, nisam. Evo, Štefan sam pokazao, ja neću da komentarišem. Slađe me napala, sad ću da komentariš, ne sad ću da čuš, zbog Kurte i Murte, sad ću zbog Kurte i Murte dobiješ komentar. On je prvo mene nazvala, uvećeno, bolestno sam na što sam ja odgovorila. Važi. Dobro, ljudi, što je? Koliko me zanima tvoj komentar? Ajde da čujemo Anđelovu nominaciju, Milja, ti saslušaj nominaciju, posle odgovori. Izvoli, Anđelo. Okej, ljudi! Izvoli, Anđelo nominuje. Kažem, znači, slušao sam sve vreme, nisam hteo uopšte da se uplićem u ovo, komentarišu jedno drugo i postupke, nije me provukla Miljana, izvinila se, pričat ću o tome, hoću zato što sam ja Kurti ili Murta, zato hoću. Okej, neka priča što god hoće. Nek navuče, ali juče molila. A što se tiče bebice... Da, tvoja devojka je meni pričala o Ivanu Marinkoviću i o Jeleni, ja sam je rekla izvini, prva je počela da mi priča, znaš šta se desilo jer nisam bila na pitanjima novinara, jer sam u hroničnoj depresiji od kako je ušao ovaj vo u realitiju i počela da mi priča, ja sam rekla izvini, nisam htjela da ti prilazim zbog toga jer sam bila u crvenom, napali su me svi, sa njim sam imala sukob kakav sam imala, ja sam rekla šta ti kurvetina, ona mi je rekla bolesnice, pre toga ne mogu da se setim ni ja šta, krenula je Slađu da brani, bez ikakvog razloga, ja sam rekla tako kurvetine prolaze, koje ti se umiljavaju, koje sede sa tobom, a rade ono sa strane. Znaš što je meni odgovorila, ti si kurvetina. Okej, a može Anđelo da nominuje pa mu... Naravno, naravno da može. Slađo, dobit ćeš priliku, nominovat ćeš i onda rešite sve. Slušamo, Anđelo nominuje. Miljana, ti ga saslušaj pa posle reci što god želi. Ne, odgovoram ovoj prostaku. Što se tiče bebice i našeg odnosa, kao što smo već pričali, bili smo dobri u prethodnih sezona, koliko smo provodili tu vremena, koliko god je to bilo, bili smo dobri. Ove sezone smo imali taj konflikt gde je ispala situacija gde bebica nije uvredio Anitu na taj način na koji sam ja mislio. Ja sam razumeo njega da je rekao Aniti da je opsovao, nije, rekao je da ga boli k za to što ona misli. Ostalo, tu smo ušli u konflikt, pre toga i posle toga nije bilo nikakvih nekih uvreda ni s njegove strane. Tad je bila tenzija između Teodore i Anite veća, tako da smo i nas dvojica ušli više u konflikt zbog njih, a i on je tad uskočio da odbrani Teodoru. I ne bih mu to zamerao da ja nisam pomislio da je on uvredio Anitu, odnosno da je opsovao. Od sad kad uđem u sezonu, ostavlja mami svakog meseca po 3000 eura da mi šalje poklone od nepredvidive armije. Važ. I ovde ljudi da misle wow, a uverit će se ukoliko uskoro. Važ. Ko je gde. E, ovako, tako da... Mi je na njihova armija možda vama neviđena i niste videli, a apsolutno oni su spolja najaktivnije podrške. Ja nisam rekla, ja nisam usporila to. Ja sam rekla da postoje neki ljudi koji šalje poklone. Od kada smo u ovoj sezoni, tad je samo bio taj period loš i samo iz tog razloga nikada nijedna provokacija druga sa strane uvreda, bilo šta od strane bebice, nisam mogao da ga smislim u tim trenucima, nisam mogao da gledam očima ni njega ni Teodoru, prosto bio takav period, ne bežimo od toga, čak sam ga i u odabranima kad sam bili nominovao. Zato što sam i govorio i tada i stiglo mu i pitanje da sam mu ja jedini prijatelj. Ja sam tada rekao, bilo je pitanje gledalaca, ja sam rekao da mi nismo prijatelji, ali da je dobio to pitanje na osnovu toga što je bio okružen ljudima koji su mu se podsmevali, sprdali se sa njim, s njegovom vezom i s njegovom devojkom, da ja to nikada nisam radio.
Nikada to ne bih ni uradio i sa svima, sa kim god da se družim, u kom god periodu, nikada im ništa sa podsmehom ne bih radio, nego bih bio tu i da ih posavetujem, da ih saslušim, da im pomognem. Iz tog razloga sam bio onako dodatno besan na Bebicu, jer stvarno smo bili okej. I stvarno mi je Bebica bio uvek jedan od dražih ljudi u realitiju, pogotovo i ove sezone kada sam bio u svađi sa 90% kuće. Tako da jedini loš period što se tiče našeg odnosa je taj. Tako da prešli smo preko toga, ja sam prešao, pogotovo što onako lakše preko svega toga jer sam ja pogrešio, jer nije opsovao Nitu. Tako da što se tiče Bebice, pored toga smatram da je jako snalažljiv i sposoban i da ume često onako baš do bode u centar kad su u pitanju komentari. I iskreno moram da kažem da mi se mnogo više sviđa Bebica ovakav kad komentariše i pogotovo kada komentariše bez uvrede, jer i on isto ume onako da vređa najstrašnije. Tako da je Bebica jedan odličan komentator i negde mišljenje njegovo mi se dopadne u mnogim situacijama. Tako da nije ni malo glup ni naivan. A što se tiče svega toga i njegov prestanka sa komentarisanja, je i to dokaz da je želeo samo da sačuva svoju vezu i Teodoru, jer znam trenutak kad je odustao od komentarisanja, to je kada je Teodora bila nominovana, kad smo je nagazili svi. On je tad nju pitao, jel ti možeš ovo da izdržiš? Ona je bila klimava, tako da tu se onako žrtvovao i nije želao da nastavi da komentariše samo zbog Teodore. Tako da imam lepo mišljenje o Bebici. Dobri smo, kao što je Anita rekla, super smo, izvezamo se i jedemo i tako da imam lepo mišljenje o njemu. Nemam ništa loša da kažem i ne zameram mu sve to što je bilo. Što se tiče Miljane, sa Miljanom sam hteo da pričam da je odnos toplo-hladno, s tim što su svi u takvom odnosu s njom. Mnogi su opraštali strašne stvari, bili s njom dobri, kumovali, bila im je najbolja i najgore i opet najbolje i sve to. I hteo sam kažem da je toplo-hladno i da ću komentarisati samo na osnovu toga u kakvom smo sad odnosu, a bili smo do pre 5 minuta u dobrom odnosu zato što mi nije uputila nijednu uvredu, niti sam se uvredio, zato što je juče prišla da se izvini, posle onoga što je opet uvredila Anitu. Da me priča o Jeleni i Piratu. Što se tiče Miljane, ne, nego je Anita stala u odbranu Slađe. Kada je Miljana prozivala Slađu, Anita je dobacila odavde, sad ti je Slađa kurva, a bila ti je dobra kad si od nje uzimala šminku, a onda je Miljana izlazila na vrata i rekla i ti si kurvetina. E onda smo tu uzvratili i Anita i ja Miljani i svaki put sam je rekao, biraš u kakvom ćemo odnosu biti. Ako možemo da budemo dobri, možemo da budemo loši. Prva je provocirala, prva je vređala, vratili smo, izvinila se. Opet se to desilo, opet se izvinila i juče se izvinila i molila ovdje da je ne nagazimo, da je ne komentarišemo. I dva dana ovdje ide vršlja po imanju, nije dobra zbog nominacija. Zbog vaših komentara. Naravno, zbog naših komentara. A što zbog naših komentara? Zbog svega onog što ti Anita rekla. I hteo sam čak i da... Hteo sam čak da iskomentarišem, da je utisak na mene... Jako ostaje to šta si pretrpela od čoveka koji ti je napravio dete, tako da reći ću i to naravno, reći ću i to, ali ću isto onda da kažem posle tebi, tako da najgore stvari koje si pretrpela ovde, si pretrpela od strane čoveka koji ti je napravio dete, Ivana Rogonje Marinkovića, a tada si ti, kad se vratila, htjela da spustiš loptu s njim, davala mu ovdje kindere i ostalo, pa si vidjela da to tako ne ide, pa si ti onda okrenula protiv njega, ali jesi pretrpela strašne stvari ovdje s njegove strane i to je ono najgore što si ti pretrpela. Šta ti izgovara? Da ti je želo diskvalifikaciju, da je vređo tebe. Ne samo nogi. Da ti je želo smrti i sve ostalo. To je strašno šta si doživjela, ali isto tako si ti radila ovdje katastrofalne stvari. Vređala si mrtve, vređala si žive, ponižavala si, šaltala si se kako si htjela, od Uroša preko Milana Kačavende, Aneli Janjuša, šaltala si se kako si htjela. Šaltala si kako si htjela, naveo sam te da si najprevrtljivija kada je bila anketa, jesi najprevrtljivija, ne možeš da izdržiš ni mjesec dan da budeš sa nekim osobama dobra, pogotovo ako je u pitanju neka tema, šaltaš se kako ide koja tema, kako ti misliš da treba, gaziš one ljude gdje osjetiš da možeš,
kada onda dobiješ povratnu, onda se tu pogubiš pa se izvinjavaš, a to si ti, tako ćeš uvijek raditi. Što se tiče nas, iskompleksirana si, sujetna si, nikada to nisi očigledno mogla da pređeš preko svega toga, preko svih poklona, preko svakog pitanja podrške gledalaca, naše podrške svega, ne možeš preko toga očigledno, ne možeš da se izboriš s tim. Pozdrav za Mensura, koga sam smatrala kao konkurenciju, nisi pobedila sujetu, nisi pobedila komplekse, nikad nećeš pobediti, ni ti, ni niko od svih ovih ljudi i svi koji ste sujetni i skompleksirani, sve će vas izvesti sujete i kompleksi i nikada to nećete izlečiti, jer kompleksi ste ne izlečili. Zapamtite. Čekaj prvo da pobedite, pa onda kao pobedniku naravno pita onda si pričaš. Što se tiče svega toga, vređala si najgore, ponižavala, najgnusnije uvrede si ovdje izgovarala ljudima, radiš loše stvari, krala si, još mi nisi vratila 3.500 dinara, bliže se kraj realitija, krala si, lagala si mu oči, klela si se da to nisi, da si mislila da to od lady i od matore, onda si rekla da ti je bilo krivo, nisi mene mogla da gledaš u oči i mene da slažeš, znači slagala si tad, slagala si posle toga opet mene, tako da lažeš, kradeš, vređaš, omalovažavaš, ponižavaš, sve to ti radiš, sve najgore stvari radiš i, i realno je da mislim da je možda i došlo vreme. Mislim da je došlo i vreme da ljudi skapiraju, da kada im odradiš najgore moguće stvari, da ti više nikad ne opraštaju, da ti više nikad ništa ne daju. Tako da šta ti je, Miljana? Imam pravo na dijalog sa Meretom Marinkoviću, što ne, ovo nije dijalog. Ovo su dva monologa očigledno, pošto ja pričam, a ti pričaš uporedno, jer ne pričaš sa mnom, niti me pitaš, niti ja tebe, tako da ti pričaš u prazno. Ja pričam za sebe, a ti pričaš za sebe. Slobodno možeš da, ako hoćeš dijalog, slobodno možeš, nije nikakav problem. Odgovorit ću ti na sve. Možeš i da pitaš, mogu i da ti odgovorim. Tako da, ako nećeš to, onda saslušaj, pa ti posle pričaš šta hoćeš. Tako da, osim toga, kažem, što su tebi rađene mnogo loše stvari, ti si ovdje pokazala da si radila najgore moguće stvari koje postoje, to je vređanje porodica, dece i svega ostalog. Rekao sam ti već, naveo sam. Tako da, nemam više ništa lepo o tebi da kažem. Sve to što ti lepo nekada pokažeš, sve to i pogaziš. I sve to što ćeš ikada pokazivati lepo, očigledno ćeš sve pogaziti sa svojim lošim stranama. Tako da, što se tiče tebe, nemam ništa lepo da kažem, niti ću imati i to bi bilo to. Ostavljam bebicu, šaljem tebe. Hvala na pažnji. Anđela. Prijatno Ivana. Prvo i drugo mjesto, kako ste vi sigurni da ćete kao i Luna i Marko biti. Ali vidjet ćemo sve uskoro. A ovo što je rekao, kada sam ga pitala ko meni je naveo ljude. U sudi, odgovorimo slobodno. Nije naveo ljude. Sad kad je završila, nije naveo ljude. Može da priča i da lomoti u prazno koliko god hoće. Ja se apsolutno nikoga ne plašim, jer da se plašim ne bih se Kristijanom Golubovićem, koji je ludak i koji je spreman na sve i bio je spreman i u bazen da me baca i radi neke stvari. Ulazila sam i sa Mikijem Đuričićem također, dovodila sam ih do ludila svojim argumentima i činjenicama i zbog toga što sam govorila sve ono što sam videla i što ja smatram da treba. Ne plašim, pogotovo ovo je za mene kisela voda boranija, da što se tiče verbalne komunikacije i konstruktivne rasprave. Tako da, Anđelo, hvala na pažnji. Prijatno, gledaoci vide sve od 3. septembra. Od 3. septembra, od kako smo se uselili ovdje, gledoci vide apsolutno sve. Moja podrška prati na streamovima apsolutno sve. Pa i gledali su naravno i live emisiju uživo. Tako da ovu priču koju žele da prospu, da me ogade narodu, ne mogu. Jer se sve vidi. Ako je, moje krađe su bile benigne. Ako od nekoga ukradem jednu guaranu, a uzme 10 na proslavi, to jest na rođendanu velikog šefa, ili ukradem jednu krem bananicu, sve neka njihove podrške objave šta sam ja ukrala ovdje, ispadaju smješni i Bogu i narodu, tako i neka ostane, oni su sigurni da će biti prvo i drugo mjesto, oni su ubeđeni u to, kažu da im je neko rekao, da znaju, ja verujem da apsolutno da tako žele samo da demorališu druge učesnike. Možda im je to taktika. Ili im je to taktika, naravno, ja mogu da dođem da kažem
nije kome je rečeno, nego kome je suđeno. Vidimo, vidit ćemo uskoro i to je to. Mogu da pričaju šta god hoćemo, ništa konkretno nije rekao. Kad sam ga pitala kome, on je zastao. Šta kome, rekao sam. Mileni najstrašnije, Đedovića vređala, mene prozivala u hotelu, Aneli, Janjuša, Tebzu, Milicu, nema kome mišljenje. Nisi izgovarala najmonstruoznije stvari, najmonstruoznije stvari, nema kome nisi rekla, a što se tiče krađe, nisi samo krava Gorane, nego si ovoj ovde devojci, za koju kažeš da je takva lažov i sve ostalo, da si ukrala jednu Goranu, ukrala si 90% stvari koje je ovde dobila i koje je imala i džakove i poslala. Ne, za Niš, otiše za Niš, Niš ekspresom. Odavno su otiše za Niš, tako da pokrala si sve to, a nije ni bitno, kupit će ona od zarađenog honorara ili od nagrade, kupit ćemo zajedno, kupit ću je ja, tako da, što se tiče toga, i sve to, tih 10-15 milijana, nikada u životu ne bih tih 10-15 osoba koje kliču će opet postati sve to što si ti pokrala, džaba ti je. Hvatio na patetiku i jadim, nikada ništa ovim ljudima nisam ukrala, osim tog novca iz hotela, za koji nisam znala da je njihov, mislila sam da je od Lady Mater, ja sam tada sa Materom bila u lošim odnosima. Nećemo celu noću da krađemo, to su tako velik niče, mislim, mogu da pričam, kako bih ja rekao, psi laju, Miljana Kulić prolazi, tako da neka žive u ubeđenju da sam dobro, samo molim, nećemo celo večer o plasmanima i tako i treba, naravno, da se takmičite i da budete ambiciozni, ali o plasmanima i krađama. Toliko tema ovde, toliko ste imali situacije ovde, konflikta. Pa ispadaju smešni, Ivana, jer ja znam apsolutno da od ovih ljudi ni jednu Goranu nisam ukrala. Ali izvoli, Bebice, molim vas, kratko. Hoću, da, da, hoću. Naravno, što se tiče Anita i Anđela, Anita se prvi put na mene naljutila posle intervjua kod drveta. Kad sam i tad, eto, to je još jedno što je moje, kad sam rekao da... Ali ovo prepričavamo sad. Da, da je, mislim da je manje zaljubljena u, da, u Anđela, nego to je naš prvi sukob bio posle toga. Da. Naravno, rekao sam to što sam rekao, nisam je uvredio, rekao sam da me voli... Ne morate ni da se pravdate, Bebice. Tako, ne pravdam se. Anđela mnogo gotivim, njegove komentare volim i ta njegova zapažanja, što ima neke slične stvari koje ja što vodi računa o tim nekim detaljima. Naravno da će nam odnos ostati ovakav kakav je do sad, ne vidim razlog za neko vređanje za nešto dalje, tako da... Hvala Bebice, kumo, dobroveče i tebi, ajde da čujemo...